Povod ove konferencije za štampu, odnosno za novinare, jeste da obavestimo javnost o onome što će se događati u oblasti kulture, dakle, pored kulturnog leta koje je objavljeno, obrazloženo, koje se uveliko odvija, želimo da pre svega saopštimo građanima da će programi u kulturi ovi masoni koji se odvijaju do kraja leta biti u potpunosti besplatni za sve. Šta to znači? Grad Pirot je svoju empatiju prema građanima uvek pokazivao ove godine kroz davanje socijali, nabavci ogreva i tako dalje. Sada želimo da subvencionišemo kulturu i da jednostavno veliki koncerti i kulturni događaji budu mahom besplatni za sve. O čemu se radi? Imamo pre svega u subotu 19. jula od 21 čas band Artem Lili i DJ-a koji će otvoriti ovu muzičku manifestaciju. Dakle, ulaz je besplatan. U nedelju 12. augusta, kada je Dan mladih, želimo na maloj sceni da Dan mladih obeležimo takođe kroz jedan koncert, odnosno kulturnu manifestaciju, gde će okosnica biti band Ana Štajdohar, takođe besplatno. Imaćemo u ponedeljak 21. otvaranje festivala Ćilima, drugog po redu koji mi radimo. Tu planiramo da festival otvori band Ničim izazvan, ali imamo i zatvaranje festivala gde planiramo Jovan Maljoković Balkan Salsa Band da zatvori sve to. Dakle, mi imamo 4 koncerta u veoma kratkom vremenskom periodu na maloj sceni koji će oplemeniti i kulturno leto koje je počelo sa Lexington Bandom i sa raznim drugim programima. Želim da izrazim zadovoljstvo što se na maloj sceni malte ne svakog drugog dana dešava nešto, pre svega za one naše najmlađe, od onih predstava za najmlađe, cirkus, animatora i tako dalje, i mislimo da je dobro što sve ovo što radimo, i to želim da zaista naglasim, radimo u sopstvenoj produkciji grada, gde sam još pre 2 godine, kada smo promovisali ideju male scene, rekao da ćemo mi našim kapacitetima koje imamo, pre svega u audio produkcijskom smislu, pokušati da napravimo uštede u kulturi i da kulturno dešavanje za nas budu jeftinija, što se upravo sada materializuje i mala scena, kao što vidite sami, radi punim kapacitetom. Ono što je takođe veoma važno, nastavit ćemo sa time, ulagat ćemo u infrastrukturu, u produkciju, ulagat ćemo i u sajamski prostor koji će biti još jedan prostor gde takve manifestacije mogu da se realizuju, i sa ponosom kažem da je veoma kvalitetan, pre svega ovaj muzički deo programa kulturnog leta, iz godine u godinu sve bolji. Nadamo se da ćemo taj trend da nastavimo, i eto, pozivamo sve da od subote, dakle u 21 čas, dođu na koncert na malu scenu benda Artem Lili, band koji postoji 10 godina, isto važi i za Ničim izazvan. Jovan Maljoković ima preko 10 albuma, čovjek je jedan od najvažnijih džez muzičara današnjice, i naravno Ana Štajdohar, koja je popularnija kod mlađe populacije. Zaista mislim da ćemo to uspeti sobstvenim snagama, što se tiče produkcijskog smislu, da isteramo do kraja i da se usavršavamo i tako.